pomaže Bog, Ivana. Ja pre od tebe tvojoj kući. O, dobrodošla svakako. Pa mi ćemo danas da snimimo onaj video koji je nastavak za ono tvoje iznenađenje za rođendan. Mislim da je krajnje vreme da to uradimo. Znam da ćeš ponovo pokušati da nađeš izgovor, ali... Pa ako baš moramo, eto, slažem se. Ajde Petre, svine. Pera ide iz Kragujevca, to je s nas dvoje ide iz Kragujevca. Da, na treningu i tako. Idemo sad svakodnevne porodične aktivnosti. Taj Kragujevac je odnedavno, od jedno pre 4 meseca, uvrstio se kao glavna porodična aktivnost, to jest moja obaveza. Filmić Iznenađenje za Ivanin rođendan, u kojem je u 20 minuta sabijen život Popovića, zapravo samo delići tog života, mnoge srca dirnuo i mnoge na razmišljanje podstakao. A njihov život je ljubav na delu, svakodnevna žrtva i neprekidna borba. Pre svega dobro došla. Ovako što si me uhvatila na prepad, to ćemo ja i ti ne samo. Ja nisam govornik i ne volim da otkrivam sve tajne našeg života. Predrag je mnogo toga rekao, ali evo ja ću otkriti neke tajne koje on nije rekao, samo neke. I ispričat ću nešto što već verovatno i znate, ali iz moje tačke gledišta. Mi smo se upoznali kao studenti, to već svi znate, kad sam tresla krpu kroz prozor u studentskom domu na Karaburmi. Ja sam bila u jednoj sobi, Predrag je bio u drugoj sobi kod svojih koleginica s fakulteta i tako smo se videli prvi put na tom prozoru. I neverovatna stvar, to Jelice, ti ne znaš, nisam ti pričala, prije jedno 6 meseci, možda sam ti ispričala, mislim da nisam, prije jedno 6 meseci zove me ta ista njegova koleginica koja je živela u toj sobi, Sandra, i kaže mi, zamisli, našla me preko Facebooka i kaže, jao, zamisli, baš sam srećna, drago mi je što sam te pronašla. Moj otac prati Predraga i nije znao ko je to. I onda mi je rekao, Sandra, da ti pokažem jednog sveštenika koga pratim. I on kao, pa to je Peđa, bre, to je Peđoni. I onda je ona krenula da ga prati i videla je da mi imamo decu, da smo, hvala Bogu, u srećnom braku, da se slažemo, poštujemo. Sandra se odselila vrlo brzo, studirala je samo 3 meseca, prebacila se posle na drugi fakultet i ona meni kaže, pa znaš šta, da ti kažem nešto iskreno. Samo što sam došla u Beograd i što sam vas dvoje upoznala, to jest što ste se upoznali tako preko moje sobe i to mi je dovoljno u životu, kao mnogo sam srećna. I onda tako, neverovatne se anegdote za to naše upoznavanje vezu i Predrag već otkrio bezbroj stvari. Onda smo se naravno venčali, rodila se Teodora, hvala Bogu i Svetoj Petki. Imali smo mnogo iskušenja u rađanju naše dece, ali znate kako, to se valjda sve dešava s razlogom. Uvek naučimo nešto novo. Bude tako velike borbi. Predrag i ja volimo da se našalimo kad nas neko pita kako je stanje kod vas, mi kažemo ratno. Kod nas ratno stanje. Tako da se šalimo, kako bih i rekla, na te naše neke svakodnevnice, iskušenja kroz koje prolazimo, ali ne uvek. Teodora se rodila, onda posle toga se rodio i Pera, isto zahvaljujući Svetoj Petki. To Predrag nikada nije otkrio, evo ja hoću. Petar je rođen sa 1,4 kg. U 7. mesecu trudnoće moje. Bila je jako ozbiljna situacija, to je već Predrag otkrio. I tako razne iskušenja su se vezivala.
Nijednog momenta nisam pomislila da će, znate, deca koja se rode pre vremena uvek imaju neki problem. Retko ko samo uz Božju pomoć da dete nema problem neki i pri rođenju i posle kasnije u životu. Petar je imao isto raznih problema, međutim, eto, zahvaljujući Svetoj Petki i molitvama našeg duhovnika oca Gerasima i Žiče, nekako mi je njegova podrška tada najviše značila i njegove molitve. Nijednog momenta nisam pomislila da Petar neće odrasti u neko zdravo dete, da će imati neki problem. Tako da samo to je najvažnije, da se uzdamo u Gospoda. Onda se rodio Pavle, isto sa velikim iskušenjima i to vam je otac pričao isto. Gde mi je doktorka, mislim da sam bila 2. mesec, poslala nam kao plod nije živ. Poslala me na kiretažu, zahvaljujući molitvama velikim u našoj crkvi tadašnjoj u kojoj smo bili. Pavle se rodio, hvala Bogu, dečko pravi. A želela sam da ispričam jednu priču koju otac nije otkrio vezano za našeg duhovnika oca Gerasima. Zato što sam pomenula njegove molitve. Kad smo nazvali bili momak i devojke, kad smo se upoznali, negde prosto sam ja osetila da ću ja biti deo njegovog života i da je to prosto neverovatno da moj život nastavim da živim bez Predraga. To je bilo nezamislivo. I tako smo se mi zabavljali i meni Predrag kaže idemo u posetu kod mog duhovnika, to je otac Gerasim iz Žiče. Iz manastira Žiče. Mene je Predrag mnogo tome naučio, o veri najviše. Ja sam išla u crkvu, vaspitana sam da idem u crkvu, ali nije to bilo nešto, ne svaka liturgija, moram to reći. I onda sam tako kroz upoznavanje sa njim otvorila nove vidike. Kako bih ja voljela da kažem ljudi koji me poznaju, kažem otvorio mi se i zaista jeste tako. I onda kaže meni Predrag idemo kod mog duhovnika, oca Gerasima iz Žiče, on leži ovde na MMA u Beogradu, nešto je bolestan. I ja sad uplašena, rekao ajde idemo kod oca Gerasima. Krenem malo preko nekih Predragovih drugara, prijatelja iz Vrnjačke Banje. Ja kažem, Predrag me vodi malo da se raspitujem i ja. Rekao, kod oca Gerasima, to je njegov duhovnik. Ja, otac Gerasim je prozorljiv, on je divan. Rekao, prozorljiv, teško meni sad. Ja tako pomislim, rekao, jao Bože, ja želim da se udam za Predraga i toliko ga volim. I sve, zamisli, ja sad tamo odem na VMA i tamo me dočeka otac Gerasim i on kaže njemu da ja nisam za njega. Ja sam se tako istravila, sva ispreplašila. Prekrasnim se ja i kažem, Sveta Bogorodice, kako bude, bit će, pa ako mu se ne svidim, šta da radim. Međutim, ja dođem kod oca Gerasima, on je bio tad u nekoj crvenoj pidžami, borde, bade, mantilu i tako smo se neverovatno, kakva je to kako bih rekla, ljubav u duhovnom smislu bila. Otac je mene prigrlio, 2 sata smo razgovarali. Mogu to reći da je to bila jedna vrsta moje ispovesti prema njemu, prema ocu Gerasimu, gde je Predrag u jednom momentima rekao, pa dobro, ja mogu sad i da izađem, vas dvoje ste se super složili i nisam vam potreban, već ste se upoznali dovoljno. Tako da eto, tako da nas je uvek pratila molitva, hvala Bogu i ocu Gerasimu. I negde me uvek bodrio. Tad kad mi je bilo najgore sa Petrom, kad su doktori rekli, pa Predragu, kad su rekli pa morate da se opredelite da li će Ivana biti živa ili će biti beba živa. To su rekli u Kraljevu.
posle toga, možda sat vremena posle toga, me je pozvao otac Gerasim i nekako mi je bilo to dovoljno. Nisam uopšte mislila da će biti nešto loše biti, čak nisam ni znala da on ima moj broj telefona, tako da mi je tad dao blagoslov, pričali smo, on je bio uvek uz nas kad su se rađala naša deca. Kad smo prošli sva ta iskušenja, Bogu hvala kako treba, onda su krenule, što kaže otac Predrag, naše avanture, krenule su naše selidbe, onda smo se preselili iz Vrnjačke Banje za Veliku Planu. Otac je bio veroučitelj, onda đakon, pa je onda došla na red i parohija. Mi smo se selili 14 puta. Ne bi sad da nabrajam te naše selidbe, retko ko može da se poveže s tim, pa čak i ja nekad se izgubim u svemu tome. Vrlo zanimljivo što smo mi svo vrijeme bili sami. Iako su deca bila mala, negde mislim da nam je svekrva i baka negde valjda 2 puta pomogle oko tog preseljenja i pakovanja. Ali eto, uz Božju pomoć sve je to tako išlo jednostavno i lako. Predrag je se negde i našalio kao moja žena već zna, ja samo kažem pakuj se, ona zna sistem pakovanja. I negde smo i decu naučili da se ne vežu za mesta u kojima živimo. Tako da eto, onda smo došli na parohiju u to selo. Prvo to je bilo nezamislivo od strane prvo mojih roditelja, a posle i tako nekih ljudi koji su nas poznavali, naših prijatelja, kumova, idemo u selo na parohiju. Međutim, ja sam se oduševila i mislim da sve što se dešava u našim životima, u životima drugih ljudi, ima nekog smisla. Prvi put kad smo došli u tu parohiju, u tu crkvu koju smo dobili, dvorište je bilo ogromno, prepuno voća. Znači, nije, verujte mi, bila vrsta voća koja nije bila u tom dvorištu. Ja sam rekla, jao, Predraže, pa vidi voće, molim te, pa deca će se oduševiti. Inače, ja nisam uopšte neki voćar, ne volim da jedem voće, ali eto, tako sam valjda naučila i krenula uz decu i onda učila i decu i da beremo i svašta da pravimo od tog voća i tako smo nekako tako nam je Bog valjda nas spremao za sve ovo što nam je sad trenutno u našim životima i sve što sledi. Bili smo tu na parohiji, onda su došle maline, voće, razno, onda se rodio Pavle. Mi volimo da se šalimo s njim, kažemo Pavle bre, pa ti si naš seljak, pravi seljak, ali neverovatno. Pavle najviše voli da vozi traktor od sve dece i najviše voli da ide u voćnjak i da radi te poslove oko voća. Tako da negde, kad pogledate, Bog nam daje neke znakove koje mi samo treba negde, ako u tom momentu ne prepoznamo ih kasnije. Tako da, eto, Pavle je u tom fazonu i voli da radi, da pomaže ocu Predragu i negde najviše na njega možemo da se oslonimo u smislu gdje nam stoji ovo, Pavle, gdje smo ovo ostavili, Pavle sve zna. Znači, sve zna gdje šta stoji. Vrlo je dobro se snalazi u svim tim našim kućnim poslovima i obavezama. Petar je fudbaler, moram da otkrijem jednu tajnu. Mislim da Petar to sumnja, ali ne znam da li baš zna. Mama je tako, a Petar vozi, evo, verovali ili ne, već 9 godina, sad će 10, na treninge fudbala. Ali mama se uopšte ne razume u fudbal i mamu uopšte ne zanima fudbal. Ali naravno, mama je tako, je daje vetar u leđa. Znači, nekako ih učimo i tako da rade ono što oni vole. I nikad nisam zamišljala u životu da ću se toliko žrtvovati za fudbal, jer fudbal kao sport ne volim. I eto, došlo je vreme da ja krenem da vozim Petra u Kragujevac, jer je krenuo sad da igra u Kragujevcu, to je već ozbiljan fudbal. I tako nekako tek sad postajem svesna da ću ipak morati da naučim te njihove pozicije. I tako, mislim, šta da kažem. A Teodora je preslikani otac Predrag. To ne znam, verovatno ljudi koji nas poznaju to znaju, ja znam. Teodora je preslikani otac Predrag. Prepuna je talenata, uvek
još i još i uvek je nešto novo zanima i uvek otkriva nešto novo. I onda sam ja tako, ipak je ona žensko dete, počela malo tu i da se pitam, Bože, šta će da pitam i da onako kroz razgovor s Gospodom, kad je Teodora takva i zaista je tako, kako bih ja rekla, ništa ne može da je nešto zadovolji, uvek traži nešto još i u nauci i u svemu što radi. Ako molim te, Bože, otvori put Teodori da krene nečim da se bavi, nešto što je lepo za žensko i što će zadovoljiti njene potrebe, a da ima uvek nova interesovanja, da joj otvara nove vidike. Hvala Gospodu Bogu, uslišio Gospod moju molitvu. Nisam zamišljala u životu da će neko dete da voli toliko hemiju. Ozbiljan predmet. I da ljudi koji se bave hemijom moraju baš da vole hemiju. Tako da eto, Gospod otvorio Teodori put što se tiče hemije, tako da je Teodora sad sva u hemiji, u istraživanjima, u pisanju knjiga. Tako da eto, hvala Bogu, ona se okrenula prema hemiji. I eto tako, kroz deca odrastaju s nama, prolaze kroz razne situacije kroz koje mi prolazimo i oni su tu. Iskreno, mi se nekada nismo ni trudili da krijemo od dece. Deca prosto vide po nama ako mi imamo neki problem, ako smo tužni, ako smo srećni, oni vide to. Prosto nekako svi kažu, jao Bože, vaš Petar ko neki stari čovek. Tako je razuman, tako je umno, otvorenih vidika i kroz razgovor. Pa valjda tako, same te selidbe, menjanje mesta, menjanje školu, poznavanje novih ljudi, sve to tako otvoreno prema Gospodu. Nam je to tako otvorio te pute. A odluke kako se donose? Odluke? Odluke se uopšte ne donose. Odluke donosi Otac. Nema da donesemo odluke, ne. Trebalo nam je meni, kao njegovoj supruzi, trebalo mi je možda pola godine da skontam da uopšte ne treba ja da se nešto pitam oko toga, jer sve što sam se pitala ja, kad Otac kaže ajde, možemo ovako, i onda ja krenem tu da sufliram i da se ne slažem s time što on kaže, to uvek ispadne katastrofa. Tako da ja više uopšte ne mislim. Pa ti znaš, Jelice. Jednom se neko našalio tako od nekih naših prijatelja, ljudi koji nas poznaju. Kažem, ljudi bre, nemojte da mislite. Znate šta mi je odvratno? Evo sad već kad se to Jelice pomenula. Kad se dvoje ljudi spoje iz ljubavi, iz čiste ljubavi, i kad krenu da grade porodicu, nešto najodvratnije mi je kad žena krene da ona određuje pravila, da ona kao bude glava, da ona se kao nešto pita. U redu kada su to brakovi koji ima svakakvih ljudi, svakakvih muškaraca. Ali ako žena ima divan brak i divnog supruga pored sebe i normalnog čovjeka, uopšte ne treba da misli. Njeno je samo da se moli Bogu. Tako da ja ništa ne odlučujem. Čak što više, prepustila sam i neke, to nisu gluposti, to su važne stvari, ali u odnosu na neke velike stvari, to su gluposti. Dekoracija prostora. I uopšte ne mislim o to. Uopšte. Otac kaže to će tu, ovo se slaže s ovim. Slaže se, baš i lepo, meni je sve lepo što on kaže, to je to. Očeva misija jeste neverovatan blagoslov za sve vas, ali i velik i težak krst koga drugi nisu niti će biti u potpunosti svesni koliko god da vas poznaju. A ima i oni koji znaju i da ga dodatno otežaju. Prepuštam se molitvi najviše, iako me nekada jako zaboli. Znaš kakve smo mi žene? Zato mi ni ne trebamo ništa da se pitamo. Prvo, pune strahova, prepune strahova. Onda krenemo tako da mislimo o nekim glupostima. Mislim, samo nas molitva, iskreno, srce otvoreno, može
kako bih rekla, može nas spasiti i dati nam miran život. Jer smo kroz svašta mi prolazili, baš kroz svašta. Kod nas se bukvalno događaji i sat menjaju. I tako. Pogotovo kroz ovu misiju kroz koju je otac krenuo. To je ozbiljna stvar. Ali eto, bit će dobro, daće Bog. Bilo je mnogo raskrsnica u vašem životu, pogotovo po očevom povratku sa Ostroga. Svaka odluka je nosila ozbiljne posljedice po čitavu porodicu. Pa jeste, znaš kako, sam taj put na Ostrog, znaš i sama, bila si tu. Ja sam zaista, ja sam prva bila protivnik toga, jer sam ja bila prva kome je otac rekao, ja idem na Ostrog. Tačno se sećam tog momenta i svega se sećam i znam gde sam sedela, ja sam mu rekla da, on je rekao jednu emisiju, bre, pa ti si lud. Zaista sam to rekla, kakav bre Ostrog peške, mislim. Ja sam bila glupa. Uopšte nisam razmišljala da je to poziv od Svetog Vasilija. Ali negde kad sam krenula da spremam taj put, što sam ja bila, kako bih rekla, mislim to svi znaju koji su učestvovali u tome, jedan od tih vodećih povuci potegni, mislim, organizuju ovo, do sitnih detalja. I onda kad sam krenula da ga spremam, ja sam zaista osetila blagoslov. I onda sam se opustila. Do takvih detalja da ja odem, na primjer, znate, oni idu na put na Ostrog. I sad vi morate njima sve da spremite. Ne samo njemu, nego svima njima. Ti znaš kako je auto bilo. U auto uopšte nije moglo da se uđe. Oni kad su se vraćali, oni su pola stvari morali da ostave u manastiru, Kumanica, kod oca Nikolaja. To niko nije nigde ni pomenuto, ti znaš. Da bi mogli njih trojica da sednu, još plus vas dvoje, bili su kao sardine naslagani. Do toliko sitnih detalja, do posuđa, do šolja, do preslaka, do krema, za higijenu, ali sve se to tako lako spremilo, zato što je bilo blagosloveno. Do toga da ja odlazim kod jedne moje prijateljice koja je doktorka i kažem joj, ajde molim te ako možeš, samo prepiši neki probiotik, neku kremicu za bolove ako budu imali. Ona mi kaže, zašto će ti to? I ja kažem, pa otac Predrag putuje na Ostrog. Onako, kako bih ti rekla, ne iz straha, nego prosto sam zamišljala da će ljudi da me gledaju, putuje na Ostrog, mislim, kako pa svi putujemo na Ostrog. Ja kažem, da, ali otac Predrag ide peške na Ostrog. Ona žena kad je čula, to znaju svi koji su učestvovali ti Jelice, ja sam donela punu kutiju jednu lekova koju smo jedva ugurali u auto, od svega, temperatura, mislim, raznih bolova, zglobova, raznih masti, samo da njima bude dobro. I zaista je tako i ja ne znam da ste par tih uopšte iskoristili tih, samo kremete za bolove i to. I onda to, kreće sve to. Ja ostajem sama s decom u Velikoj Plani i već svi znaju i naši prijatelji i evo sad ljudima da otkrijem koji ne znaju, mi uopšte nismo iz ovog kraja. To jest, mi sad jesmo, ovo je naš kraj, ali nismo rodom. Moji su roditelji daleko, 200 km odavde, njegova mama je 150 km, njegova mama je sama, nema supruga, ipak je sama, ne može da nam pomogne. Pomaže ona na druge načine. I mislim, ne može fizički. I onda ja ostajem sama u Velikoj Plani s decom. U Velikoj Plani gde u tom momentu nemam uopšte prijatelja, jer su svi prijatelji otišli s Peđom na Ostrog. I znate, tad ženi svašta može da padne na pamet. Pa kako, pa šta. Međutim, nekako kako se otvarao taj njihov sam polazak, osjetila sam ja blagoslov. I tako, i zaista je bilo tako. Ja i deca smo se u tom momentu neverovatno osjećali dok je otac bio na putu. Samo onaj javljanje tad je bilo velikog straha, javljanje iz Bijelog Polja, tad sam. A ja žena, glupo žensko.
Otac se javlja iz Bijelog Polja, onaj snimak, ja sam sva bila tad, deca gledaju, jao mama šta ćemo, ja naravno ništa ne umem da sakrijem, oni su tu sa mnom, samo su oni tu sa mnom, gledamo snimak i ja kažem Predragu, ma vrati se ti, ma nemoj ti da ideš, vrati se ti. I on kaže, aha, i tu nismo se više ni čuli, ja mislim, posle tek u Podgorici kad je bio, pa žensko glupo, nema šta. Mislim, morate to priznati, možete vi žene da se ljutite koliko god hoćete, ali to je tako. Nikad nećemo naučiti da se parkiramo u rikvers, retko koja, ja nikad. I tako da malo sam se našalila, naravno, Jelica zna mene, poznaju me ljudi koji moji dobri prijatelji i kumovi. Tako da, eto, prosto sam se prepustila. Onda krećem po povratku iz Ostroga, nova etapa našeg života. Otac je uvek bio govornik. Otac Gerasim je pričao o njemu kad je bio mali. Uvek je tako skupljao decu oko sebe. Oni su ga gledali i njegova mama mi je pričala o tome. On je držao predavanje, oni su ga svi gledali, nisu trepčali. Onda je Peđa rekao, idemo ovde, onda su oni svi išli za njima. Prosto, eto, zato je stvoren. I onda je krenula ta njegova misija u crkvi, ta predavanja, znaš i sama Jelica je vrlo neverovatna. I to je tako krenulo. Onda su sa tim krenula iskušenja. Velika iskušenja, verujte mi. A kada je bilo najteže? Baš tad. Kad su krenula, da li ljudi nisu razumeli ili nisu želeli da razumeju, ne znam. Otac je imao mnogo velikih problema, mi kao porodica. On je besedio, on je uvek besedio. Došli smo 2018. u Veliku Planu i krenuli su njegove besede na liturgiji. Kad je njegovo služenje, bilo je do momenata do momenata da mora da piše. Oče, morate da pišete besede, vi ne pratite, vi morate da pišete besede, ne možete vi da besedite tako. Predrag se nadovezivo na Evanđelje tog dana koje se čitalo i besedio. I prosto, ako mi verujete, ja sam s njim, evo već 20 godina, ja znam njegovu boju glasa. Njemu se glas promeni u tom momentu njegovog besedništva. Nije on, a ja znam, ja s njim živim. Ja znam da on ne sprema besede, on je sa mnom tu. On mnogo piše, otac mnogo piše, on je već evo napisao 2 ili 3 knjige. Otkrivam svašta ću ja otkriti vama, rekla sam da vam ništa neću otkriti. Ali nikad ne piše besede. I onda u jednom momentu mi krenemo da ispitujemo sebe, prvo otac Predrag naravno, pa i ja. Šta je to što je nekome zasmetalo? Otac dobija u toku dana mnogo mailova. Kako su se ljudi krstili, kako su se venčali, kako su krenuli u crkvu, prvi put na liturgiju, pa se pričešćuju, pa vode svoju decu u crkvu. Čak smo dobili nedavno jedan mail od jednog sveštenika. Da kaže, oče, hvala vam mnogo, vi mi napuniste crkvu. Svi moji parohijani sad dolaze redovno u crkvu. Mnogo sveštenika podržava očev rad. Mnogo episkopa, ima i onih kojima se prosto ne sviđa ta vrsta misionarenja. Patrijah je jednom prilikom ocu rekao, ti se trudi i radi po evanđelju. Kad te neko tu kune, ti blagosilja, a Bog će sve ostalo da uradi.
I verujte mi, mi mjesecima nismo spavali, ni jedno ni drugo. Ne znam. Ali dobro, nekako to Bog namesti sve, nećemo o tome. Tako da bilo je svačega, bilo je... Otac se sad sprema da ide u Ameriku. Mogu ja, Jelice, tu 100 razloga da navedem. Mogu da kažem, opet, kao što sam rekla za Ostrog, ja sam sama, pa gde ćeš ti tamo, pa kako ću ja ovde, pa ja ovde imam samo par prijatelja. Međutim, kako sam ja to doživjela? Ja sam doživjela to kao postoje sada žene, porodice, gde muževi rade u inostranstvu, gde voze kamione, pa ne dolaze kući po 6 meseci, 5-6 meseci. Pa opet žene žive i sa 3 dece, i sa 2, i sa 4, i sa... I kako one žive, tako ću ja živjeti, Bože moj. Kroz molitvu, naravno, to nam je najvažnije. I eto tako da ću malo da osetim i taj, kako bih rekla, život tih žena koji su koje su same, tako da eto, hvala Bogu. Samo da je ocu srećan put, blagosloveno je naravno, jer ja se molim tako Bogu da bude sve što je od Boga, da bude otvoreno, a što nije, neka ide što dalje od nas, tako da se to isto, taj put do sada otvorio i eto. Nekako ga pratimo u smislu svake njegove odluke kroz naše molitve. Vi znate kako otac voli i svoje borovnice, i svoju plantažu, i svoje te svakodnevne obaveze koje ima I sutra otac ako kaže da ide dalje bez nas, da je Bogu potreban na neki drugi način. Ja sam baš nedavno pričala sa decom o tome, pa eto, šta da radimo i na to ćemo da se naviknemo. Kad si bila najponosnija na njega? Jao, Jelice. Pa više puta. Šta me pita? Pa više puta, ne mogu ti to otkriti, ali više puta. Ako ne i svakodnevno. Tako da eto. Pripremajući iz vaše bogate kućne arhive materijal za film, nekako sam potvrdila utisak da je mnogo ljudi dolazilo u vaš život, bili ste bliski, ali su u jednom momentu i odlazili. Pojedinim takvim dešavanjima sam i sama na neki način svedočila. Jeste, Jelice, neverovatno, meni je bilo teško to da prihvatim, jer žene su tako emotivne i sve. Ti znaš i sama, i znaju ljudi koji su s nama. Mi ako primimo nekog u život, mi ga zaista primimo. Mi ne primamo ljude površno. Mi ako ljude primimo, znači sve što je maltene tako, moram da kažem kad jeste tako, možda je ovo malo grubo sad, sve što je naše, to svako od naših prijatelja može da računa na isto to. Tako da nam je bilo teško u smislu, ti ljudi jednostavno nestanu. Samo nestanu. Bez ikakvog komentara, bez ikakvog povoda, bez ikakve raspravke, bez ikakve svađe, a mi ih tako prigrlimo uz nas. I onda sam shvatila da učimo jedni od drugih. Prosto da su oni morali doći u naš život iz Božje promisli i mi u njihov. I onda jednostavno smo naučili neke stvari, mi od njih, oni od nas, i onda eto tako. To je sve prošlo. Kakav trag ostave takve situacije? Pa kažem, zavisi meni bolnog negde gde, što moj predrag se stalno šali na taj račun, moja žena zlopamtilo. Nisam zlopamtilo, ali prosto ljudi s kojima si tu, do te mere da se živiš s njima. Ja ne mogu, meni treba mnogo da se osvestim, da ti kažem. Treba mi godinama. Evo, još uvek se nisam osvestila za pojedinca. Ja ne mogu da verujem. Ali dobro, to sve Božja volja. Šta sve ne mogu da verujem.
Tako da, to je to. Oboje gradska deca, a posljednjih godina vezani za zemlju. Baš tako. Prvo smo krenuli sa malinama. Nekako, eto tako, iz neke Božje promisli. Verujte mi, evo iskreno da vam kažem, meni je malina najgadnije voće koje postoji. To Jelica zna. U smislu da je malina voće koje sad. I ako je ne iskoristiš sad, nje nema. I zaista je tako, i za održavanje i za sve. I onda je tako, eto, Bog nam otvorio neke pute. Prvo smo te maline radili. Mi smo nastavili da radimo maline kad smo došli iz tog sela gde smo bili, kad smo prešli u Veliku Planu. Ali to je zaista bila žrtva. Radili smo još sledećih 2 godine. To selo je udaljeno odavde nekih 15 km. Nismo imali mehanizaciju, sve smo to radili. Hteli smo tako revnosno to da uradimo, ali to smo sve radili nas dvoje na ručno. Tako da nam je bilo baš teško i eto tako Bog nam je otvorio put da se stvore borovnice. Otac je došao na tu parohiju na koju je došao. I eto, podigli smo plantažu borovnice, sad u njoj uživamo. Ja kažem svima i zaista ljudi koji nam dolaze i koji pomažu, koji su bili u mobama. Sve što je od Boga dato, od zemlje je dato, od Boga je dato i Bogom je blagosloveno. Zaista je tako. Kad se trudite oko nečega, mi toliko volimo te borovnice da je to neverovatno. Kroz borovnice smo upoznali mnogo ljudi, mnogo dobrih ljudi, mnogo dobrih porodica, pogotovo kroz ove mobe. Stekli smo mnogo dobre prijatelje s kojima smo sad, znači s kojima se družimo, kažem, mi kad primimo nekog u život, to je to. Ljudi su iz različitih krajeva, različitih interesovanja, zanimanja, svi smo različiti i karaktera smo različiti. Tako da je baš to divno. Evo sad ću vam otkriti neke anegdote od oca Predraga, on je neverovatan. Baš vezano za te maline i borovnice, sad mi je palo na pamet kako sam ja uopšte, tako kao žena, kao što sam rekla, na grdi žene katastrofa, ali se prepustila svemu tome i Bogu i njemu i deci sve. Bili smo u malinama jednom prilikom i otac je prskao. To je bio kraj sezone i otac je nešto da poprska, vreme neko muljavo bilo, da poprska da bi ih spremili za zimu. I tako mi, znate, tamo smo imali vodu, ali to je bilo baš malo vode i onda smo mi to nosili preko, ne znam koliko 100 litara vode, nas dvoje to tovarimo, onda ja nosim te balone, onda onu prskalicu na leđima, onda se to prska, onda to ode u nedogled. Onda budemo i mokri od te vode i od znoja i tako. I u jednom momentu tako mi to radimo, otac je prošao već pola plantaže, kreće da pada kiša. I kreće kiša. Šta sad? Ja sad mislim, ja tako sedim i gledam njega, čekam da mu dotiram vodu kad iz te prskalice isprazni. Ja pogledam ovako da vidim njega, on digo ruke, nešto viče, nešto razgovara s nekim, rekao, Bože, što radi? Pa u jednom momentu rekao, Bože, zove mene.
Ma ne zove me, onda zove mene, on bi to na drugačiji način uradio. Ja polako prilazim, otac se moli Gospodu na sav glas, samo da stane ta kiša i da nam ne upropasti te maline i taj sav naš trud. Jer tamo po receptu tog sredstva koje otac prska, 3 sata ne sme da padne kiša. I stade kiša. Stade kiša. Dobro. I završi smo mi posao, spakovali se i nastavlja kiša sutra ujutro. Tako da eto, Bog nam stalno daje neke znakove. Eto, pre neki dan bili smo u Borovnicama, isto se spremamo u Borovnicu za zimu i tako. I nisam ti to pričala, Jelice, to ni ne znaš. I sad nas dvoje opet tako kroz redove idemo, sređujemo šta treba da vredni narod ide da radi. I šta treba da završimo za zimu. Kad u jednom momentu neki leptir, leti leptir, prelep. Nikad u životu nisam videla takvog leptira, veliki leptir. Ja kažem, jao, Peđe vidi leptir, ajde da ga slikamo. I krenu Predrag da ga slika, polako leptir leti, ali on sve nekako leti oko nas. I kaže otac Predrag, pa daj bre stani da te slikam, vidi kako si lep. Zaista leptir se zaustavi, slika njega otac i sa svih strana i lepo ga uhvati. Kaže, ajde sad ide. I on polako. Odlet. Tako da isto i za ovo za Kragujevac što vozim Petra svakodnevno, to sam vam rekla. Ja tako kombinujem, jer smo uvek sami, nema ko da nam čuva decu, Jelica leti. I ja kažem, danas ja vozim Petra u Kragujevac, kaže, ne, vozim ga ja. Ja kažem, pa zašto bre, ti kad smo se dogovorili da ću ga voziti ja danas. Pa nešto mi iskrslo, ja ne mogu sutra, vozi ga ti sutra. Ako ne mogu ni ja sutra, moram voziti Pavla. Tako da se tako mi iskombinujemo i stvarno na kraju, naravno, bude kako otac kaže, vozi ga on. I oni su krenuli u Kragujevac, posle nekih sat i po vremena zovem ja oca i kažem, kad stižete, kaže on, znaš šta, ti da si ga vozila u Kragujevac, ti ne bi ni stigla do Kragujevca. Ja sam krenuo, prošla sam prugu kod Lapova, onda sam morao da idem kroz Lapovo i kroz neka razna sela, kroz neki makadam da bi stigli do Kragujevca, jer se radi put. Tako da, molite se ženom Bogu i prepustite se svojim pametnim muževima. I tako, eto, kod nas nikada nije dosadno. Uvek je zabavno i uvek ima posla. Mi mnogo volimo životinje. I onda smo imali Vini, ko čovek sve razumela. Ona je živjela s nama 11 godina i eto, prošle godine neko otrao. A onda je u naš život došao Bak. Bak je srednjoazijski ovčar, ozbiljan pas, baš čuvar. Otac Predrag najviše se bavi sa Bakom. Tako da je Bak sad pre 2 dana dobio i bakicu. To jest njegovu ženu. Mi se šalimo. Eto, Bak, dobio si ti ženu, nego je prirodno, svaki muškarac ima ženu, jel? Tako da je Bak dobio Eli. Eli je mala, u smislu mala je štene, 2 meseca ima, ali Eli uopšte nije mala. I velika je, i teška je. Da li je iznenađenje za rođendan zaista bilo iznenađenje za tebe? Jao, Jelice. Pa jeste. Iskreno da kažem jeste. Ali nemoj da bude ne računa se pre ali. Bilo mi je čudno to što me ljudi ne zovu. Vi ste već to sve bili dogovorili, kao što sam videla kad sam došla. Bilo mi je sumnjivo zato što se ne čujem s njima. To su ljudi, prijatelji, kumovi s kojima se ja čujem svakodnevno. U smislu, na primjer, svaki drugi dan, svaki treći dan.
malo pričamo kako su deca, ne sad neka naglabanja po sat vremena, ne, kratke porukice, kratki razgovori, kako su deca, ako je neka muka, pojačamo molitve jedne prema drugima, ako je dobro, onda hvala Bogu i tako. I onda mi je čudno bilo što mi se ljudi ne javljaju. Pa računam, Tanja i Steva su na moru, pa ovi su na moru u Hrvatskoj, pa ovi su tamo i ne... Ali, najsumnjivija mi je bila Jelica, koja je rekla, inače meni je rođendan bio 5. avgusta, oni su to meni 4. spremili zbog posta, koja je rekla, sutra idem na kontrolu u Palanku, svratit ću na tortu. Ali eto, ispalo je lepo, lepo smo se svi proveli, lepo ste me iznenadili, baš je bilo neobično. Tako, a ko me najviše oduševio, moram da kažem, moja Teodora. Teodora i Anđela, ali Teodora pogotovo. Zašto? Teodora je, evo, tad imala 15, sad napunila 16 godina, bila je na kampu, ona igra košarku. Bila je na kampu košarkaškom na Rudniku. Iako sam razumela da je taj hotel na Rudniku, to ima neku čuki, to nema ništa osim tog hotela, ona je bila na Rudniku. I to je bio četvrtak, ona je trebala do nedelje da ostane. Zamislite vi da je ona fino spakovala stvari, ona i Anđela. Spakovali su stvari, prvo ovdje, sve stvari koje nose da bi se tamo presvukla, pa onda s Rudnika su čekale prevoz. Nekoliko prevoza su promenili da bi došle u Beograd, a Beograd ne poznaju ni jedna ni druga. A otac im je poslao, oni to meni pričaju, samo lokaciju gde trebaju da dođu. I to me oduševilo. Kažem, meni Teodora, pa mama, zar si sumnjala da ja ne mogu se snađem? Pa dobro bre, ali ipak. Tako da me to baš onako oduševilo. Pa ljubav prema mojoj majci ja ne mogu da opišem rečima, to je neizmjerna ljubav koja se samo delima pokazuje. Pa mi smo danas posle treninga sa kampa odmah popakovali kofere i krenuli ka Beogradu. Naime, bili smo na Rudniku i s Rudnika smo išli za Topolu, onda čekali par sati i onda došli ovde i tako nekako samom žrtvom da kažem pokazujemo majci koliko je volimo iz dana u dan. Koji ti momenti iz života sa Ivanom padaju na pamet kao nekako najvredniji? Pa svaki trenutak kada je ona bila tu za mene, kada nekako nisam mogla sama da prebrodim nešto ili taj razgovor koje imamo između nas dve, ne mogu da opišem. Naravno, uvek bude tu neke i druge strane koje su kao iskušenja i kao nešto da pokaže nekako neku drugu stranu, ali to ne može da se poredi sa stranom koja je ljubav. Kako misliš da će reagovati na ovo što je danas spremljeno za nju? Pa samo ovo sve iznenađenje kao i mi, s obzirom da ona ne zna uopšte da smo mi ovde, tako da mislim da će se oduševiti i samom porukom koju mi je napisala vidim da bi jako bilo drago da smo sada ovde i baš mi je drago što smo sada ovde. Anđela, ti si primljena u njihovu porodicu kao 6. član. I 4. dete. I 4. dete. Kako ti doživljavaš Ivana? Kako? Kao pravu majku. Uvijek je tu za svoju decu, uvijek je tu da ispuni svaku želju. Nikad je ništa nije teško, na sve strane ide, uvijek je tu i da zagrli, da poljubi, i da da savjet. Da ispuni svaku želju, kao što sam rekla. Za sve je tu, majka. Po tebi šta je najvrednije u njihovoj porodici? Šta je najvrednije? To što se vide koliko voli jedni drugi. Da li su priče ljudi negde bile očekivane da ćeš ih čuti ili je ipak i to bilo iznenađenje? Iznenađena sam kako bih rekla, to su sve ljudi koje mi volimo i koje smo prihvatili kao deo porodice i ne mogu da ih odvojim ko me onako posebno oduševio, ali evo jednu ću odvojiti, ostali neka zamere, sve ih podjednako volim. Nicola.
Nicola me oduševio sa izjavom zato što Nicola je naš prijatelj, ali nikad mi se nije činilo da on tako pomno sluša mene. Naravno, prati Predraga i njegove savete i baš onako sve, kako bih rekla, upija od oca. Sve upija i sve uči. Ali kad je rekao ono za mene, ne mogu da verujem. Od Ivane se naučio da treba samo se prepustim Bogu. Znao sam ja to, ali nisam znao da ne. Eto, to sam od nje naučio. Možda ona to ne zna, ali ona je jednom, ne znam koja bila drugo, treće druženje kad smo nešto radili i ona samo kaže samo se prepustim Bogu. Vjerujem se, to sam od nje naučio. Ali to sam nedavno, kad smo bili, išli smo zajedno s njima tamo da deca gledaju konje i da jašu. I svi smo tako zajedno i napravili izlet. I onda sam u jednom momentu pričala sam sa ocem Predragom i u jednom momentu sam se okrenula i onda sam vidjela kako Nikola u stvari pažljivo sluša sve. Nicola. Tako da eto, dobrih li ljudi. Otkud ti u životu Popovića i kako doživljavaš Ivanu, pošto ste vas dve evo za ovo kratko vreme postale baš bliske? Da, pa i ja se pitam. Pa to je odgovor na to pitanje, zapravo i ne znam kako, ali verovatno je trebalo da se nađem tu gde se nalazi. I verovatno ima neki svoj zadatak kao i svi mi. A što se tiče Ivane, Ivana je zapravo jedan anđeo čuvar ne samo svoj deci i svom suprugu, već svima nama. Tako ja nju doživljavam i mislim da je jedno predivno biće koje zaslužuje zaista svu sreću ovog sveta i sve želje koje imaju života. A o Ivani, mislim, divna ženica i uvek unese neku radost i kad dođe i stvarno je lepo sa njima provoditi vreme. Šta mislite da je najvrednije u tom njihovom međusobnom odnosu? Ljubav, poštovanje, koja se vidi. To se vidi, da. To je smisao, to je pravi brak. Na prvom mestu mislim da je jako iskreno. Neću zaboraviti, baš sam danas razmišljala o tome, moment kad sam je prvi put ugledala, bilo je onako zimsko, bilo je zimsko doba i zimska odeća i sve, ali samo sam pomislila, bože, koliko je jednostavna žena. I to je valjda na prvu me osvojila, jer nismo se još ni upoznali, to je bilo ono kao nema, to je to. Kako doživljavaš porodicu Popović i kako se ti uklapaš u sve te njihove ideje, planove? Sad već kao porodica. Tako si osjećaš. Kako vidiš njihov odnos međusobno? Skladan i harmoničan. Zna se ko je glava porodice, a zna se ko prati glavu porodice. I to tako lepo funkcioniše. Po čemu pamtite Ivanu iz njenih mlađih dana? A Ivanu po kosi. Po kosi, kosa je nešto što je ovako kod nje uvijek bilo fascinantno i dan danas je. U mlađim danima ja sad ne mogu baš mnogo u onu mladost, ali onako kao svaka radoznala devojka, rekao bih. I po meni izbor koji je posto ga napravila, mislim da je vrlo dobar, čak šta više, što je vreme pokazalo. Kumu moje, srećan ti 40. rođendan. Mnogo nam je drago što nas je Peđa ovako okupio, što je onako romantika u duši što ste se upoznali, uvijek je volio da tako oduševljava. I drago mi što posle toliko godina koliko ste zajedno i dalje se trudi i održava vašu ljubav. I želim vam da se večito radujete i smejete kao prvog dana i da nastavite oduševljava i raduje ovako i lepo mjesto. Ljubimo te. Prva asocijacija na Ivanu i Peđu jeste jedna ljudskost i toplina. Pre svega to. Znači, sve ostalo i druženje i poznanstva, jedno prijatno osjećanje kada smo sa njima u društvu, jedna opuštenost, jedna tako pozitivna energija. Peđa i Ivana onako u tandemu umeju da naprave i atmosferu i da vas ugoste i da vas posavetuju i da čuvaju tu ljubav koja je primjer za sve nas. Koji vam je najdraži deo dana? Najdraži deo dana našeg je jutro. Stajemo rano, otac Predrag i ja, bez obzira što ja
neke velike obaveze ustajanja rano. To nam je moment kad nas dvoje popijemo kafu. Čaj. Sad sam htjela da ispričam priču za kafu, pa sam zato rekla kafu. Čaj. I onda popodne, negdje tamo oko 4:30, pred opet odlazak u crkvu. I nekako imamo sezonski, kako da kažem, imamo zimu koja nas je onako sve zbližila, mnogo, nas porodično. Mi mnogo razgovaramo sa našom decom i dajemo podjednako svima reč, bez obzira što je Pavle mali i kao Pavle mali nema pojma, međutim Pavle nije baš da nema pojma. I podjednako im dajemo reč i onda tako zimi skuvamo bokal čaja uveče. Kad se sve smiri, otac se vrati s večernje, deca iz škole i sve. Onda dugo pričamo na razne teme. Apropo kafe. Ja sam bila veliki ljubitelj kafe. Uživala sam ukusu kafe. I to je ne ono da pijem 5 kafa dnevno, ne, nego da popijem 2 kafe u toku dana. Onako dobre. Međutim, šta se desi zbog raznih iskušenja o kojima sam pričala, stečenih i urođenih, zdravstvenih, a Bogu hvala sve na spasenje, ali verujte mi, ne bi ništa promenila. Otac krene da istražuje zbog tih autoimunih bolesti koje imam. Mnogo utiče hrana i šta pijete? I onda u jednom momentu kaže meni otac, to je bilo pre 2 godine, tačno na Brači. Pa znaš, kafa je jako štetna, uzima ovo iz organizma, vitamine, ove. Ja kažem, dobro. I? Bi li ti mogla da prestaneš da piješ kafu? Da. Stvarno? Da. Mogla bi da prestaneš da piješ kafu? Jer ja ujutro ustanem i onda stavim džezvu. Rekao, naravno. Pa ajde, prestani da je piješ. I tako sam prestala da pijem kafu. I eto, zamenili smo je sa ovim čajem, koji nikako da probamo, jelice. Od đubira i limuna, mnogo je dobar i jak je, gorak je, tako da je on zamena za kafu. Ivana, kad ovaj video budemo emitovali, otac će već biti u Americi. Jest. Pa šta reći? To je njegova misija. Kažem vam, molila sam se Gospodu i kad je dobio poziv, i kad je otišao po vizu, kad je otišao na razgovor, pa po vizu, pa sve. Ti, Gospode, znaš sve. Otvorilo se i to je to. Blagosloveno bilo. Daleko jeste. To je to. Kako Bog bude rekao. I sunce i vino ispijama zbog Živi Mili Popović.